Evo ovako ljudi, znači većina vas je ispala toliko smešna i svi ste vi neke patriote, ne znam ja šta. Znači totalna glupost ljudi, znači nemam reći, ja sam hrišćanin, ja sam pravoslavac, ja slavim slavu Svetog Nikolu. Srećan svima slava Sveti Luka i sve to super ljudi, ali ja sam snimao klip za groblje, znači kao groblje challenge. Ja sam povezao te dve teme, Noć veštica i groblje, da bi to bilo nekako kreativnije, razumete? Ja poštujem to što vi svi više volite Svetog Luku nego Noć veštica. Naravno mi smo na Balkanu, nismo u Americi, ali znači oni tamo slave Noć veštica, mi slavimo Svetog Luku, ok, ja sam samo povezao Noć veštica sa grobljem. I vi mene napadate kao, pola vas je napisala kao mamu ti jebem, ti si kao neki Srbin. Ja ovo i ja ono, znači svako ko misli tako neke gluposti i ko je nacionalista može slobodno se unsubscribe sa kanala, jer takvi ljudi mi stvarno ne trebaju. Evo malo pre sam vidio da je Totemije izbacila status, znači i meni i njoj može svako da se unsubscribe-uje odmah sa kanala, nama ne trebaju nacionalisti ni malo. Znači to je totalna glupost što vi napadate nas zbog Noć veštica. Znači toliko ljudi i milion vas koji su to čak i pisali su bili nekim žurkama da je bila tema Noć veštica. A na Balkanu Noć veštica je zabava, kao i u mnogim zemljama. U Americi se slavi, ali u Evropi su to samo zabave i zezanje i ne znam ja šta. Vi nemate pravo da nam opsujete mami tako neke gluposti zato što smo se mi zezali. Mislim, šta, vi samo ispadate onako detinjasti i vi uopšte niste patrioti, znači to nema veze sa, znači vi ako mislite da ste patrioti zato što će da nam psujete keve, zato što smo snimili klip za Noć veštica. Mi smo youtuberi, mi snimamo o svemu i svačemu i sad ću vidjeti ćete mene da napadate zbog Noći veštica. Mislim, ono, totalna glupost, znači nemam reći. Juče kad sam gledao komentare, to je danas kad sam gledao komentare, toliko su bili negativni komentari kao nije Noć veštica nego Sveti Luka, nije Noć veštica nego Sveti Luk. Čoveče Božji, napisao sam u statusu šta sam ja mogao da radim na groblju, nego da povežem sa Noć veštica. Šta sam ja trebao da pevam Oče naš, da čitamo molitve na groblju, ne razumem. Znači ljudi, svako ko je nacionalista nek mi se odmah unsubscribe sa kanala i nek se unsubscribe sa Totemije. Molim vas ljudi, znači meni ne treba ljudi koji će tako da me smare nekim totalno nebitnim stvarima. Hvala što ste gledali ovaj klip i svi koji ste mi hejtovali maršu pičku materinu. Vidimo u sljedećem klipu. Srećan svima, slava Sveti Luka.